Znači, u moj kutak za zabavu. Ja sam Brkić Nađa. A ovo je moj YouTube kanal. Drugari, u 12 časova počinje koncert svih youtubera, tako da dođite da pevamo zajedno. Vidimo se na BalkanTube Festu. Ćao. Volimo vas. Ćao. Oh,
Evo, mi smo upravo stigle u hotel, jako nam je bilo lepo danas i sada smo jako umorne i idemo da spavamo, tako da vidimo se sutra i volimo vas! Ćao!